100% iskreno i 100% kao pre. Da on mene ne voli, u to ne sumnjam. Znam, ja znam da me voli. Da se možda ta ljubav pretvorila, možda kažem, da se ta ljubav možda pretvorila u osvetu na neki način. Pa, ne znam ja što on ima u svojoj glavi. On je neko ko je uvijek bio mutan. Šta misliš, da li Dalila i dalje gaji neke emocije prema caru? Mislim da i dalje ima nešto i da osjeća prema njemu, tako da mislim da sve ovo što radi sa Dejanom je neiskreno, jer eto, osjetila je tu samoću kada je car prevario, da tako kažem, sa Majom. Jednostavno nije znala gde će i vratila se, da kažem, u neku tu sigurnu kuću u kojoj je znala da može da se vrati uvek. Djere, dobroveče. Dobroveče, Milan, tebi dobroveče. Kada poljubiš Dalilu, osjećaš li Filipa cara u svojim ustima? Ne. U svakom smislu. Ne. Okupala se, oprala je zube. Ti si rekao da ona je isprljena iznutra. Jesam, da. To jeste. On sve se to može i očistiti do neke granice. Tako da ne osjetim Filipa cara. Sad dolazi na naplatu neke riječi koje ljudi govore zato što ovdje mijenja štacije iz dana u dan i sata u sat. I onda kad nešto se uradi, to dođe, evo sad je na primjer to rečeno, urađeno i sad je to teško pada, jako je bolno čuti ovo, još je bolnije prešlo preko nekih stvari, a činjenice su ovdje takve kakve su, tako da A još je fascinantije sada kad Maja tjera cara da on prizna da on još šao u usta. Ne, to još on još govori... Ne, nemoj govori, mene i Maju, ne, pa ja, više. Još mene. Govori, Ne, to je jako bitno. Evo, pitajte da... Maju koliko puta to jako bitno, pa ja upravo to i kažem. Okay, upravo to i kažem. Svađi, to nije istina. Nije istina. Ovako, da vam nešto kažem. Ali ovo ste vas dvoje direktni svedoci. Daj Bože da je bilo tako. Da nismo radili na neki drugi način. Je li puno veću težinu imali onako kako smo mi završavali seksualni odnos? Puno veću težinu je imalo što je svaki seksualni odnos smo završavali tamo da smo završavali, a ne u ustaku ćemo pričati već o tome. Ali to nije istina, rekao sam u svađi. Da li si poletela i udarila Filipa cara samo da bi ga dodirnula makar malo? Da, jesam. Mislim, šta da kažem. Nešto vam počela i rukama po faci je bila ovo ono. Jo, jeste, ajde, ne seri, molim te. Ne, nisam, naravno. Mislim, glupo je to da komentarišem uopšte. Naletila sam u bijesu, posle sam rekla tu, ne daj Bože, hvala Bogu pa ga nisam pogodila sa tom šoljom, jer da sam vidjela krv ne bi mi bilo dobro tog trenutka, zato što ja u bijesu uradim sve i svašta, ali kad vidim da nekom ide krv ili nešto, ja se pogubim u tom trenutku, još kad drugi nanese bol nekom, a pogotovo ne da sam ja u tome učestvovala. Suština svega, kako ja razmišljam, Milan, da je sad njima bitnija ta neko ludilo, čak i Dalili, jel mene udarati one stvari mi izgovarati i umjesto skloniti naš, razvojiti mene i Dejana, meni ono izgovoriti i udarati me, njima izgleda bitnija mržnja prema meni i bijes prema meni nego ljubav međusobna. Hajde da budemo ti i ja prijatelj. Prijatelj. Jedemo zajedno, sve zajedno. A pojenta u tome što ti možeš to? Ne, stani. Sačekaj. Pomažemo jedno drugom. Sve. Tu smo jedno za drugo. Nema poljubaca, nema seksualnog odnosa. Odgovaraš sa pitanja onako kako smatraš da trebaš. Bez da me štediš, bez da slobodno ispljuješ me ono. Isto tako ja. Odgovaram na pitanja kad smatram da lažeš. Ne štedimo jedno drugo. I da vidimo šta će se desiti. Dokle će to da dovede nas. Jesto ne bi mogu da budem prijatelj. Pa kako onda možeš sa mnom da se ljubiš ako imaš... Ja ne mogu da se ljubim sa nekim i imam to što imam ako je meni neko drugi u glavi. Ne znam kako. Evo ti, vrlo je, ja s tobom nisam mogla da imam više ni poljubac kad se meni neko pojavio drugi u glavi. Evo, to je problem. U čemu? U tome. U čemu? Što si ti folirant, a ja ispravna. Ja folirant? A ti se ljubiš sa mnom, imaš... Šta, razmišljam o kome? Ne, sto drugi. Razmišljaš o mom odnosu sa nekim drugim. Ne. O čemu bi ti razmišljala da sam ja tebi ovo uradio? Ja ne bi tebi prešla preko ovog. Ma ne bi, Ma ne bi ti prešla! Bi. Ne bi! Bi. Evo, aj uradi. Aj uradi da vidiš da li ćeš mi biti drug. Evo uradi. Evo, aj da vidiš da li ćeš mi biti drug. A kamo li neko... Što sam onda, a onda sam ja pojel sam onda još veća budala. Da li si svestan da Dalila ne bi se tebi nikada vratila da je car nije ostavio? Zašto mučiš sebe sa ženom koja te ne voli? Da car samo malo više se oko nje potrudi, opet će te poniziti. Pa dobro, ja sam svestan toga, svega što je moglo biti i šta se dešavalo. Ja sam to milion puta i rekao,
ali se desilo. Da mi nismo ušli u zadrugu, ne bi ona ni upoznala ni njega, niti bi se šta od ovoga desilo. Pa ona je rekla da bi se desilo. Dobro, ona, da, ona je rekla, dobro, jeste. Ne znam šta da ti kažem. Ne svi lipo, mislim, nego ne, znam, da je, znam kad je to bila pričala. Oj, nemam pojma. Šta nemaš? Evo. Pa šta da kažem kad si ti bila rekla da, da bi se desilo? Nećete ona biti ovdje dok je... Pa dobro, ako možeš samo obezbeđenje da dođe, mislim. Pusti ga Dalila neke završi. Ja, Milane. Hvala, Milane. Ja sam to milion puta rekao i kada me Darko pita na intervjuju to da, da, su, dali, da su njih dvoje ostali zajedno, ja smatram da bi i dalje letali tanjiri, čaše i flaše. Ja sam bila s njim, pa sam bila s njim, da ću biti s njim ponovo i da sutra ne budem sa Dejanom, to se ne može desiti nikada za 100 života. Ne možda mu pređeš preko toga? Ne, da, ne mogu da mu pređem, nego jednostavno me taj čovjek ne zanima, niti razmišljam o prelasku, ni da li mogu da mu pređem, ni ne mogu da mu pređem, jednostavno me ne zanima. Jako loš čovjek, loša osoba i sve ono najgore. U kakvoj osobi se radi kada je ona bila sa mužem 5 godina, u roku 20 dana je osjetila kosmičku ljubav i zaljubljenost prema Filipu Caru. Ostavila muža, bila sa mnom. O kakvoj osobi se radi? Ko je ova žena? Je li ima neko objašnjenje ko je ova žena? Ona što ti teo da je vodiš u cipeli. Evo, ja sam loš, ja sam... Ja zbilja jesam. Ja zbilja jesam neko ko se... Čekaj, ko se... on priča o mojoj situaciji, on u istim govnima. Ko si ti kad si se ti vratio, bivša je pričao o mojoj kosmičkoj ljubavi s tobom? Ja sam... Ko si ti? Ja sam svoj! Pa daj, nemoj da me zajebaš, on pričao o mojoj situaciji, pričao je o svojoj. Ja ću govoriti Dejanu ono što je Dalila govorila za Dejana, a Dalili ono što je Dejan govorio za Dalilu. Tako da ne bi oni skakali, napadali mene. Ja ću se služiti njihovim riječima. Ja od sada direktno sa njima, jako fino i kulturno. I to je to. Moje osjećanja se prema tebi nisu mijenjala. Moja su se eto promijenila. A šta ti tražiš sa mnom? Ne znaš? Ne znam. Pa nemoj biti sa mnom. Eto. Što nisi skakao dok ti je žena skakala kao luda na caru? Nego sad glumataš facu pa hoćeš da ga izazoveš da te udari. Jer ne znam, Dene, odakle tebi snage da se smeješ? Pa nema pa što da radiš, jedino mi je ostalo da se smijem. To je koliko je sati. To je to. Još malo se smijem, posle ćemo vidjeti šta će biti. Možda bi nešto, ali opet kažem samom sebi, ne bi ja tu ništa menjao, niti bi šta dirao. Pokazala je da to neko povjerenje koje sam ja stekao njoj nije bilo potpuno i nije bilo pod tim nekim, kako bi rekao, nije bilo utemeljeno. Šta je sa Rešićkom, ona psihički otišla? Pojma ko je. Prošla je glava. Zaljubljena na Dejana, bre, 100%. Jer zato ovo nije normalno. Majke, ovo ti je zaljubljeno, to je depresija. Kao pita Đedovića, vidi da ja dam Đedoviću švaku, ona pita Đedović imaš švaku, a zna da Đedović nije puno švake. Pa svaki put da pitaš Vlaško pas! Svaki put te pita da mi švaku! Pa ti imaš, imaš pravo da mi daš švaku nego bilo kod drugi. Od tebe imam pravo da uzmem bubrek! Od opa, ja nisam rekao. A to ne, ne radi, niti koristim to. Niti sam ikada rekla da treba, ne znam šta ti meni da daš. Bolje me k***i za šolje i za sve, druže. Meni je Dejan rekao potvrdio za njih. Ono što se čulo, da su sve žene osim Tanje i Matore flertovali sa njim. Dobro, sve je sad odmah kao dobro, ajde. Kao što sam rekla, u Janjušovi slučaju juče, Cico, rodila si idiota, toliko od mene. Okej. Okay.